Always trust me. We ask the questions. What is needed in the world? Biljana Srbljanović za sebe kaže da nije radnica u kulturi, već da stvara umetnost. Ona je književnica i profesorka na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. Za Al Jazeeru govori o Srbiji i vođama, pretnjama koje dobija, o Gavrilu Principu i premijerama predstave Mali nije ovaj grob. Meni je u stvari nekako najvažnija uvek premijera na mom govornom području, pošto nekako kapiram da tu publiku najviše razumem, tako da sam najviše obratila pažnju naravno na Beogradsku i na Sarajevsku. Nam je Sarajevska bila podjednako važna kao Beogradska, zbog toga što je to baš zaista predstava koja je napravljena u kolaboraciji Sarajeva i Beograda. Znači, ne samo u produkcionalnom smislu, to je Artefakt i Mes, nego bukvalno umetnici iz Sarajeva, glumci iz Sarajeva, reditelji iz Sarajeva i umetnici iz Beograda takođe. I zajedno smo tamo malo radili, malo ovde, tako da je to trebalo da pokupi atmosferu oba grada, oba načina rada i tako dalje, pa i da neki način se obrati obema publikama na isti način. Ovde ja sam gledala premijeru, super je bilo, ali dobro, premijera u Beogradu uglavnom meni prođe super, pogotovo kad je tako mala sala pa dođu ljudi navijači. U Sarajevu opet smo bili svi toliko uzbuđeni zbog toga što meni je to prva premijera u Sarajevu i što je meni dosta čudno. Stvarno sam dosta radila svuda, najmanje po bivšoj Jugoslaviji, a u Bosni gotovo nikad. Tako da je bila neka užasno emotivna reakcija, bili ljudi su plakali, smejali se mnogo više čak nego u Beogradu. U Beogradu je malo bila kao malo snobera i kao nisu smešne moje glupave fore. A boga mi, u Sarajevu jesu, tako da sam vrlo zadovoljna. U Beču, da, izvinite, u Beču, opet s druge strane, mislim, to je jedna jako dobra predstava, to je baš prava predstava. Bila je premijera, sad sam bila u Berlinu, samo sam još to videla, bila je u Gracu, to nisam videla, i sad još spremaju neke. Gavrilo Princip, neki kažu da je terorista, neki kažu da je žrtva, neki kažu da je heroj. Vi mislite da je on bio good guy? Ja mislim da je on bio good guy i da nije bio ni terorista, ni heroj. U stvari, heroj na neki način jeste, ali ne takav nacionalni heroj. Ja mislim da je on bio revolucionar. I koliko god su revolucionari imaju tu mračnu stranu jer su spremni na zločin, revolucija sa sobom nosi smrt i krv. S druge strane, revolucija u ime nekog velike misli, koja je za mene krajnje emancipatorska, potpuno pozitivna i koju ja delim dan danas, nažalost nosi žrtve, a s druge strane neko mora i to da preuzme na sebe i mislim da on bio hrabar čovjek koji je to preuzeo na sebe. Je li bio Apisova žrtva? Ja mislim da je bio Apisova žrtva uprko samom sebi. I ja mislim da čak i da nije bilo Apisa, možda taj atentat ne bi izgledao tako, on se možda ne bi odigrao u tom trenutku i u krajnjem slučaju možda ne baš na tog čoveka, ali da bi postojao neki revolucionarni gest koji bi mlado Bosanci uradili, verovatno trapaviji i manje opremljen, onako logistički, neko im ne bi dao pištolj u ruke i uputio gde da pucaju, on bi sigurno postojao. A s druge strane, da nije bilo te sprege, te tajne policije, crnorukaške sprege, potrebe da se napravi nered, da bi se u neredu, u opštem haosu, okoristili i promovisali, kao što Crna ruka uvek promovisala i dan danas promoviše tu ideju Velike Srbije, da toga nije bilo, verovatno ne bi bilo atentata. Stalno govorite o toj Crnoj ruci koja i dalje postoji, o tom metku koji putuje od Ferdinanda i dalje putuje, koji je u nekom trenutku pogodio i Đinđića. Otkud ta analogija? Jeste. I mislim ono što je za mene takođe veoma jasno u drami, da ja ne pravim analogiju između toga da je Đinđić i Ferdinand su jednako žrtve, nego se radi o tome, o toj analogiji između ubistva kao sredstva političke borbe, nasilja kao sredstva političke borbe kome se ne zna politička pozadina. To je ono što je meni važno u toj analogiji. Ubistvo prestolonaslednika Ferdinanda je suđeno na vrlo sličan način na kojima je suđeno atentatorima na Đinđića. Znači, ja ne izjednačavam Ferdinanda i Đinđića ni na koji način. Niti sam razlog za te atentate, ali činjenica da se politička pozadina ni jedna ni druga ne raspliće ni jednog trenutka i ne progovori o tome ko je ovim ljudima u Sarajevu stavio pištolj u ruke i uputio ih na žrtvu i ko je naoružao, opremio i došao na vlast zahvaljujući Legijinom i Zvezdanovom metku, to je ono što je meni bilo ključno da se uspostavi kao analogija. Za mene je Crna ruka i metafora i bukvalna stvar, to je jedna jako mračna organizacija koja više od jednog veka
koje postoji. Ajde da vas pitam, ko je crna ruka danas u Srbiji? Znate šta, ja sad to mogu da vam kažem vrlo konkretno i da onda ponovo završim na sudu za klevetu, optužbu i tako dalje. Zato što ti ljudi koji su crnorukaši, oni imaju zaštitu pravosudnog sistema Srbije, u smislu da ne moraju čak ni da se odazivaju pozivima za krivične prijave, baš za političku pozadinu koju je advokat Srđa Popović podneo, a s druge strane, ja kada bih sad imenovala te ljude, ja bih sigurno popirala i tekako tužbu koju bih sigurno izgubila, ja dokaze u svojim rukama nemam, jer ova država ne prihvata dokaze u smislu izjava tih ljudi koje sam ja stavila u dramu, u smislu njihovog ponašanja, u smislu njihove koristi od smrti Zorana Đinđića. Ali ja mislim, to nije samo to okruženje, takozvano svi predsednikovi ljudi, nego da to bukvalno, da je to jedna snaga koja traje čitav vek. I da se samo menjaju ljudi koji su u centru moći oko te neke tajne policije koja bije, udbe, ozne, koja vlada čitavim prostorima, a ti imaš zvanično razno razne neke ljude na vlasti koji imaju manje ili više moći, ali u suštini to jezgro, to leglo, zmijsko leglo, se nikada, niko ne sme štapom da pipne u to, jer to se nikada ne rasplete. A šta je motiv? Šta je motiv? Pa to je vlast. To je vlast. Ko drži vlast u ovoj zemlji decenijama? Ne drži sigurno, drži na neki način Milošević, drži danas Vučić, jer izvinite, mislim, ovde bija drži sve. Od kriminala, do javne reči, do cenzure u novinama, do ko će biti osuđena, ko neće, mislim, do toga ko će biti ubijena, ko neće, ko će vladati zemljama, ko neće. Mislim, ja sam... A to zvuči tako jezivo kada tako izgovore. Pa zvuči jezivo, ali jeziva je stvarnost. Ja ne znam, mislim, sad možemo da ulazimo u to i da ja delujem kao potpuno paranoičar, ali vi kad pogledate uopšte tu količinu moći koju ima jedna potpuno civilno nekontrolisana organizacija, to je ta tajna policija Srbije, i ko su ti ljudi, na koji su sve način bili upleteni i vezani u najgore događaje u poslednjih 20 godina. Ja ne znam šta vama treba više da ja kažem. Mislim, ja negdje mislim da se vi slažete sa mnom, ali tako da vas ne ubeđujem uopšte. Ne morate mene, morate gledalce, ali dobro. Kažete, niste glasač Demokratske stranke, ali jeste u jednom trenutku agitovali javno da se glasa za Borisa Tadića. Zašto? Pa jesam više trenutaka. U početku, ono na nekim izborima 2004. kad je to bilo kao da će Demokratska stranka uopšte da opstane ili ne u odnosu na Koštunicu, znači ja imala sam stalno taj odnos glasamo protiv ovoga. U krajnjem slučaju ja sam i 5. oktobra glasala za Koštunicu, za koga ne bi ni mrtva, ruka mi se osušila tad, ali ti kao glasaš protiv Miloševića, pa glasaš i za Koštunicu. Ja sam na prošlim izborima između Tomislava Nikolića i Tadića u drugom krugu rekla na Twitteru da ću da idem, to je moje agitovanje, da ću da idem da glasam jer ne mogu da izdržim. Da podnesem, nisam dovoljno cinična i dalje me to, nisam dovoljno cinična da mogu da podnesem da Tomislav Nikolić, čovjek koji je izgovorio rečenicu i Tita je pred smrt bolela noga, pobedi na tim izborima. Prosto sam merila dva zla. Dobro. Tomislav Nikolić je pobedio, Aleksandar Vučić takođe i postao politički fenomen Srbije. Apsolutno. Možete da ga volite, možete da ga ne volite, ali to je ono što je realnost. Kako se to dogodilo? Znate šta, ja tačno ste dobro rekli, ja baš imam neku poziciju sad vrlo hladnu, niti volim, niti ne volim. Uopšte nemam tu vrstu ono zagriženosti koje imaju i moji prijatelji i ljudi oko mene, a to je kao borba protiv Vučića. Uopšte ne osjećam tu potrebu nikakvu. Samo mislim da se Srbiji dogodilo ono što je upravo zaslužila. I mislim da je on prava mera. To je tačno, mislim da sada ovog trenutka treba da se svi koji predstavljaju civilni sektor, neku vrstu građanske opozicije, intelektualne opozicije, dobro zamisle ko je njihovo glasačko telo. Šta je ovo društvo? Da je 20 godina kasnije smo shvatili, vrtili smo se u krug i onda smo shvatili da Srbija glasa za jakog vođu, glasa za tebe kad dođeš na vlast, a ne ranije. I da to što nije glasala za opoziciju i što se opozicija do te mere slupala, nije nikakva krivica Aleksandra Vučića, nego krivica opozicije koja nije u stanju da prepozna onaj deo društva koji je njegova ciljna grupa. I mi smo nešto, i mi postojimo. Ova opozicija koja je sada izlazila na izbor, ona se obraćala isključivo glasačima Aleksandra Vučića, a ne meni. A taj put je kratko trajao? Da. Kako se to dogodilo? Pa znate šta, ja sad... Da li je to do onih koji su glasali za njega, pošto sada se javljaju neke teorije, odnosno one traju davno, da Srbi vole vođu?
i da im je bio potreban vođa, pa je on isplivao u određenom trenutku jer nije bilo konkurenata na drugoj strani, ili šta se dogodilo? Ili je stvarno Srbija rekla Demokratskoj stranci, vodila si nas 10 godina, ne sviđa nam se to više, nisi nas dobro vodila i sad hoćemo nekog drugog. Šta se dogodilo? Pa meni se čini, nekoliko stvari se tu spojilo. Prvo, zbog toga što je on dovoljno dobro prepoznao psihologiju glasačkog tela. Drugo, obratio se jednim populističkim programu, što je njegov originalni program. To je jedna populistička stranka, manje ili više desničarska, koja se pre svega obraća onim nekim slojevima radnika, nezadovoljnih u krizama, nemaš pare, nemaš platu, gledaš da ti vlast bahati se, to bahaćenje vlasti Demokratske stranke, ta ogromna korupcija koja je potpuno jasna i koja je išla horizontalno, ne samo vertikalno, je na neki način verovatno ljude ono okrenula tome. Čemu se okreneš? Okreneš se nekom vođi koji ti kaže ja ću sada nateram sve da ustanu ujutru u 6, ima da rade, da pljunu u šake, motiku u ruke drugarice i ima da mi glasaju. Tako je ovde komunizam vladao onoliko dugo, niko se nije pobunio. Mislim, Berlinski zid je pao da mi nismo ni znali, nego smo krenuli u neku drugu vrstu ludila. Zato uporno se ja vraćam. Svaki put kad me pitate šta je to u Vučiću, nije ništa u Vučiću, nego u nama. Mi smo ti koji nismo ponudili ništa drugo kontra njemu. Nije on ukrao glasove, on je dobio te glasove. Legitimno. Mislim, ja čak i mislim, ova cela priča o tome, o kontroli medija i tako dalje, on zaista ima veliku količinu medija koja njega podržava. I da nema to, on bi opet dobio, on bi razbio te izbore. Da li Aleksandar Vučić radi dobru stvar za Srbiju? Ne. Kako pregovara sa Evropskom unijom? Ne, to je sve okej, okay, ali ja ne mislim da je dobra stvar za Srbiju imati jakog vođu. Eto, ono, bottom line. Mislim, ja sam osoba koja imam užasno onako isečene nožem političke stavove. Ja uopšte ne predstavljam sad neko razumno političkog analitičara biće koji će sada da vam kaže jeste, ovo je dobro, ovo je napredio. Naravno da je dobro ovo da pregovori sa Evropskom unijom i naravno ćemo će barem ono doći do statusa veoma bliskog ulaska u Evropsku uniju i pod tim učinjem. Naravno da ja mislim da on zaista to radi. Ali ja ne mislim da je konkretno za Srbiju dobro imati čoveka koji može da promeni radno vreme preko noći, škola i svih državnih institucija jer je njemu tako palo na pamet. Nije samo problem u tome što je on odlučio da promeni radno vreme. Problem je u tome što onda napravite anketu na svim televizijama gde ljudi onda kažu da u stvari je to super. U stvari ovo radno vreme odlično se osjećam. Sutradan, prvi dan novog promene radnog vremena, građani su govorili ne, ovo je bio odličan potez. Znači ti sad samo jednostavno vidiš psihologiju srpskog glasača u kome vođa je rekao ustajte, ustali smo i ne žalimo se. Samo je problem isto kod te vrste psihologije, kad se sunovrati taj vođa, onda to bude mnogo gadno. I mislim da to nije dobra stvar za Srbiju. Klivati između obožavanja i sahranjivanja pod lipom. Što se dešava sa Čedomirom Jovanovićem, sa opozicijom? Da. Ajmo sa Čedomirom Jovanovićem, on više nije u parlamentu. Da, kako se to dogodilo? Pa to se dogodilo, ja mislim, jednom velikom nekom političkom neopreznošću i podcenjivanje možda ono zlovolje tog ovog marginalnog glasačkog tela kao što smo mi. S druge strane, ja mislim da je to katastrofa što je LDP nije u parlamentu zbog toga što sam mislila da bez obzira na sve moje zamerke za politiku LDP-a i dalje to je jedina stranka koja iole reprezentuje moje političke potrebe u tom parlamentu. Ja mislim da on čovjek koji ne ume da ne uđe u fajt i onda sad kao mi smo se isvađali ono stravično nekom političkom savezu oko političke ideje. Mislim, nismo svađali ništa privatno i tako dalje. Mi smo imali različiti pogled na politički trenutak tog momenta. Ja nisam htjela da mi uđemo u koaliciju sa SPS-om u gradu. Oni su mislili da treba i trebalo je u stvari. Politički gledano je bilo bolje da su ušli zbog toga što su uradili nešto za 4 godine u gradu dok su bili u gradskoj vladi. A moj princip je ovaj da ja nožem odvaljujem. Ja neću pa neću. A onda je bilo ti nećeš sama, ali mi ćemo ovo. Znači ja imam politički sukob sa njim, nikakav lič. I tako dalje. U tom smislu stranka nije za mene i on je i mislio da nikakva stranka nije za mene. A s druge strane, ti napadi na njega danas meni se gade, moram da kažem. I ja moram da kažem da sam ja pozivala ljude i našla sam čak 13 sigurnih glasova tokom ovih poslednjih izbora na lokalu da se ide da se glasa za njega. 13. 13, da. Dobro, rekli ste da je u Srbiji sada jača atmosfera straha nego u vreme Miloševića. Da li je to moguće i kako to uopšte doživljavate? Zbog toga što u vreme Miloševića nekako nam je bilo jasno ovde su naši, ovde su njihovi. I ti znaš tu neku crtu koju povučeš i nemaš neku dnevnu opasnost. Ja stvarno nisam osjećala dnevnu opasnost da će sad meni nešto stvarno da se dogodi. Meni se jednom u životu desilo da me za vreme bombardovanja zove telefonom Arkanov advokat, onaj neki Di Stefano, da mi preti, ali bukvalno mi preti da mi kaže kao zbog novih nekih mojih tekstova u italijanskim novinama, da kao u Srbiji nema sad struje, pojede mrak, ljude i tako dalje. Znači to mi se jedino tad desilo i imala sam možda ovako ove neke kao kleševe sa policijom, pa ti sad kao nešto tu bežiš, tamo što te uvodi, mislim, to je to.
Ja sada osjećam jednu veliku nesigurnost zbog toga što si konstantno ljudi koji misle različito od većine, na bilo koji način, neki nismo u pravu, izloženi smo konstantno nekom javnom linču. On je i medijski linč, on je linč na netu, koja je jedna vrsta produžene ruke medija i ti nikad ne znaš kada će od spiskova izdajnika neko taj spisak da shvati ozbiljno, pa me, na primjer, juče pljune na ulici, a danas me nokautira ili me ubije. Jel vas pljunuo neko na ulici? Pa jeste, pa koliko puta, da. Kako to izgleda, priđe? Tako izgleda, priđe i kaže ti kurvetino i pljunete. Pljunete. Ali onda, s druge strane, kad ti to vidiš da ti piše ono na naslovnoj strani novina, što ti ne bi rekao kurvetino i da te pljune? Kad nije, nije on to smislio, to je njega neko, neko je njega ubedio u to. Neko je njima objasnio da sam ja zapadna kurva, kako me sad nazivaju, jer sam pisala komad o principu i davao su beču. Mislim, i sad, jednostavno, to je neka ta vrsta manipulacije, to je jedna magma, ta moralna panika kad se napravi među tim ljudima, poluinteligentima u stvari, koji su u stanju da jurišaju na tebe u hordama, ali nikad ne znaš kad će jedan da se malo izdvoji i da napravi korak više. Možda ne namerno, ne sa predumišljajem, nego u toj jednoj atmosferi linčovanja konstantno linčovanja. Da li se plašite? Pa zato što ja se plašim, ja se ne plašim dok se ne uplašim, mislim. Ja tako imam neke faze gdje mi nije prijatno, stvarno da mi nije prijatno i da ne izazivam. Ne volim da izlazim baš mnogo, ne volim da idem negdje gdje se osjećam nesigurno, javni prevoz ili šta ja znam. Dođem nekada u situaciju da čak i kad izađem uveče sa prijateljima pa vam onda redari kažu aj, skloni se, došli su navijači, pa se skloniš. Bude i takvih upozorenja. Da, bude, kako da ne. Jer ja se družim sve sa ljudima kao ja, tako da ako ne pretuku mene, pretući će mog prijatelja Češića. Mislim, mi smo tako na tom izloženi tom nekoj vrsti, ali ja uporno govorim, to nije samo fizičko nasilje. Mislim, to koliko košta čoveka to strašno verbalno nasilje koje te udara stalno, svaki dan ti to imaš, to imaš, otvaraš novine i ti samo čekaš šta će biti, otvaraš net i samo čekaš. To je nešto što strašno troši čoveka. Ali ne date se ni vi. Na Twitteru ste veoma aktivni u komunikacijama, naravno verbalnim, pošto su na internetu. Ne date na svoje stavove, ulazite u veoma žestoke diskusije. Odakle vam energija uopšte? Zato što ja sve nešto imam ono Kika Bibić varijantu u životu, kao prosvetite, dosta je Obradović. Sve kao, obrati se jednom, to je Brecht govorio, kao upozoriš što promeniš jednog čoveka, promenio si svet. Jer je taj neki već jedna duša promijenjena. Ja nekako imam potrebu da ljudima, da pružim priliku da mi objasne. Ja uglavnom na Twitteru postavljam dosta pitanja. Ljudi kad me napadaju i kad krenu da me gaze, ja onda želim samo da znam odakle dolazi to, šta je argument. Ja se s prijateljima onda na Twitteru s nekim ljudima koji su me stravično vređali, jer negdje ukapiraju da su budale. Jer mislim, ono, ta količina mržnje za nekog koga ni ne poznaješ i sa kojim de facto si slažeš, nego samo zato što su ti tabloidi tako naredili i što je lako da sav svoj frust koji imaš u životu isporučiš pre svega na žene. Pre svega na žene koje, ono, ja nekako vodim računa o tome kako izgledam, ne pristajem na to da intelektualka ne pere zube. Mislim, i uopšte imam napade i sa tih strana, kao tih nekih, ono, protofeminističkih iz 60-ih, gde kao, ono, ti moraš samo da budeš jedna vrsta feminizma da bi imao pravo na žensko pitanje. I to nije Sizifov posao, nije? Jeste, ali pa šta? Pa literature je Sizifov posao, pa svako pisanje je Sizifov posao, pa ti počneš da pišeš nešto, imaš prazan papir, prazan kompjuter tamo i ti nešto guraš, napraviš, to izađe i to se strovali. I onda se ti popet. Svaka misao ljudska je Sizifov posao. To je, mislim, neko prokletstvo. Ja to užasno, ja to bukvalno osjećam. Ti stalno nešto radiš da bi samo prebacio na drugu stranu. Branite Jelenu Karleušu. Nije to baš spojivo sa vama? Zašto? Ja mislim da je ona jedna vrlo zanimljiva umetnica. Ja nešto ne volim tu muziku i ne razumem se uopšte. Tako da uopšte neću sad da se ograđujem od toga kao ta muzika slušam i ne slušam. Ja slušam Bob Dylana, ja nisam uopšte u tom tripu. Ne. Dosadno mi je to. Meni je dosadna i Eurovizija, pa to gledam. Ali ona žena, mislim da je sociološki veoma važna pojava. Ovdje ona ima neki taj fan core u sebi, ima neki korpus ljudi koji nju prate. I ona bi mnogo više profitirala od te svoje popularnosti i tog svog show biznisa kad bi bila mainstream i kad ne bi govorila ništa politički i kada bi bila kao sve ove, ne znam, udovice ratnih zločinaca i tako dalje. Međutim, ona žena ima svoj stav pre svega prema manjinskim grupama, prema LGBT populaciji,
prema nacionalnim manjinama, antirasistički stav i ja delim sa njom, mi delimo političko mišljenje. To što je ona pop pevačica ili kako se to već zove, folk pevačica, pa ne znam da li je to baš folk, mislim, nije ni važno, turbo ili šta, pevačica, a ja književnica, ja to smatram kulturfašizmom. Da sad ja nju osuđujem zbog toga što se ona skine u triko i skače po sceni i tako zarađuje pare. Dakle, ne biste ni Cecu osuđivali ukoliko ne bi... Pa, znate šta, to sad mi govorimo da, da je baba imala trole. Mislim, bila bi trolejbus. Zna, Ceca ne bi bila Ceca da nije, da nije Arkanov izum. I da nije izum krvožedne veliko Srbije. Ona ne bi bila to, ona ne bi postojala. Na spisku ste 30 srbomrzaca desničarske organizacije Naši. Jeste li srbomrzac? Pa ne samo srbomrzac, sad ću još da citiram. Intelektualni otpad, kvazi kulturni delatnik i politički mulj. Ja se najviše slažem da sam kvazi kulturni delatnik jer uopšte nisam kulturni delatnik. Ja nisam radnik u kulturi. Ja stvaram umetnost i uopšte ne radim u kulturi. S druge strane, znate šta, ne znam uopšte šta znači to srbomrzitelj, pošto ja imam ono, ja prosto imam jedan stav potpuno anacionalni, znači ono, ja imam ljude koje ne podnosim, imam koje podnosim, dešava se da su vrlo često to srpski nacionalisti koje ja ne podnosim i ne podnosim ih zbog srpskog nacionalizma, ali mislim ako je to srbomržnja važi. Ja samo ne dozvoljavam da se ideja nacionalne pripadnosti isključivo kidnapuje od strane šovinista, to je malo glupo. Ali ako nema ko da je odbrani, a ja stvarno neću branim srpstvo, jer ja uopšte, mislim, ja ne kapiram šta je to, onda prosto važi srbomrzaca. Međutim, to je toliko jedna, znate šta, ne radi se samo o tome što je ta lista potpuno idiotska, koja na neki način targetira ljude, pa možda ti se desi ovo o čemu sam pričala malo pre, neki da dođe da ti objasni zašto si srbomrzac. Međutim, i sam proces, taj pravosudni proces koji ide sad, kao oni pozivaju ljude koji su na spisku da dolaze na saslušanje pod pretnjom plaćanja kazne, ako se ne zovu sudu, da kažu da li se oni lično osjećaju ugroženi ili ne. Ja nemam lično ništa sa organizacijom Naši ili ne. Ni na meni da procenjam svoju ugroženost ili ne. Znači, to je na državi, na državnom tužiocu i na policiji da proceni da li je moja sigurnost ugrožena ili ne. To nije moje lično pitanje. Ja nema šta lično da svedoči protiv njih. Ja sam videla u novinama da su oni mene zvali na to i da se ja nisam odazvala. S druge strane, ja taj poziv nisam dobila, a i da sam ga dobila, ne bih se odazvala. Vi ste supruga francuskog diplomate, ne živite u Beogradu skoro pa deceniju, rekli ste. Jel vam nedostaje Beograd? Ili imate taj dijasporaški, nostalgičnu emociju? Zato što ja se u stvari nekako osjećam da se nikad nisam iselila ovde. Sad će biti 11 godina u stvari da ja kao većinu vremena provodim tamo, onda dolazim ovde, radim i tako dalje. I nekako se užasno osjećam Beograđanka i volim jako ovaj grad, bez obzira na sve. Bez obzira na sve i nedostaje mi, moram da kažem. I na neki način to je ono neko prokletstvo. Ovde se malo osjećam ono kao Parižanka, u najciničnijem smislu ovo govorim. Malo potpala s Marsa. U tom smislu, kad sam tamo, onda sam totalna Beograđanka i tek sam tamo pala s Marsa. Dobro, samo da se vratim sekund na Beograd, ili jeste snoberaj inače? Pa jeste. Mislim, kako da kažem, ja mnogo volim ovaj grad sve i volim i snoberaj beogradski. I u krajnjem slučaju možda sam čak i deo toga, iako se užasno trudim da ne. Ali mislim, ono što je meni važno kao umetnici, kao osobi uopšte, je što u Beogradu de facto nikad ja do kraja nisam prihvaćena. Nema hvala, nego uvek te neko malo opali po glavi. To je mnogo važno, to mene podsjeća, ja sam odrasla u jednom kraju Beograda, na Banjici, i to je ono prava socijalistička srednja klasa, to je tako bilo. I to je jedno, u stvari, besklasno društvo bilo. Mi smo svi bili potpuno isti i na neki način, dan danas, ja kad dođem tamo, meni mama tamo živi, ja idem stalno tamo. I to kao sad ti vidiš, tu si sad nešto, vraćaš se iz Berlina sa premijere ili ne znam, imam evropsku nagradu, ovo ono, onda oni tamo, tu ta ekipa koji su sad svi kod ti nešto narasli i njihovi roje, gde si Biki, kao, nema veze uopšte. I kao, nije ti bilo ono baš nešto. Tako da to je Beograd za mene, zato što te na neki način vrati u neki, ono, pa i taj snobera i kao moraš da zadovoljiš beogradsku publiku koja je ono naj... Razmažena. Ma da, i nije samo što je razmažena, nego lovi grešku. Voli da ulovi grešku i da ti onako ubode tu, ali ja mislim to nije ništa maliciozno, to je tako. S druge strane imate ove medije naše koje su sad, ja mislim, na najnižem nivou od kad ja postojim ko intelektualno biće. To, mislim, čak i za vreme Miloševića
ti si imao neki znanosti, ne samo B92, nego se pojavi neki dnevne novine, pojavi se Anem, mislim, imaš neki prostor. Tad nije bilo neta, pa znači bio još skučeniji prostor za izražavanje lično, a opet si imao nešto. A sad ja nekako ne mogu da pronađem, prosto ne mogu da pronađem mediji u Srbiji, na neki način, ne samo da onako verujem, jer ja nemam potrebu da verujem, ja vidim šta se dešava, ne treba niko da mi to objasni, nego koju smatram korektnim do kraja. Al Jazeera. Al Jazeera, to je tačno. Moram počnem gledam televiziju. Hvala vam puno što ste bili gost Al Jazeera. Hvala.